Dok smo se bavili velikim stvarima i dok smo se trudili da pravimo rezultate u izgradnji puteva, u izgradnji pruga, naučno-tehnoloških parkova, negde smo zaboravljali ljude i nismo dovoljno pažnje njima posvećivali. I zato moja prva poruka za sve vas koji dolazite iz tih opština je: ne možete da se ponašate kao do sada i nećete moći tako nikada više da se ponašate, ne zbog mene, jer ljudi hoće da ih čujete. Saslušajte ljude i njihove probleme. Ovo je vreme promena, u vremenu promena neće ljudi izabrati promene na lošije. Ljudi traže one promene koje mogu i Srbiju i svako njihovo mesto, svaki njihov grad, svako njihovo selo da dovedu na viši nivo kao i kvalitet života. I zato smo mi počeli da menjamo sebe i da menjamo ljude i da menjamo i one koji nas predstavljaju u opštinama. Menjaćemo i vas ukoliko ne budete slušali narod, ukoliko ne budete hteli da čujete ljude i saslušate njihove muke. I zato je moja molba za vas: borite se, radite i slušajte ljude.